Anastasija, i tebe ćemo pitati isto pitanje kao i Luku i Lunu. Kako si zadovoljna ovog godina? Pa mogu da kažem da sam zadovoljna, ali nisam igrala baš toliko turnira dosta. Imamo osvojeno drugo mesto na turniru prve kategorije u Kostiću i to mi je neki uspjeh koji sam postigla dobar, ali kažem vam, nisam igrala toliko dosta turnira jer malo mi je problem zbog putovanja, svaki dan putem iz Prokuplja ovamo i onda malo je teško. Shvatam. A sa kim najviše treniraš ovde u Tažu? Pa ovako, kada imam individualne treninge, onda je to Nikola Živković, a inače u grupi, ja menjam, pošto menjam smene na mesec dana u školi, onda sam jedne nedelje u grupi sa Lunom, sa Darijom i tako tim, a drugi sam sa dečacima iz Leskovca ili nešto tako. Pa. To nije ni loše. Da. Pa nije loše, kao sve zavisno. Neko igra malo drugačije, dečaci igraju drugačije od devojčica. Pa dobro, desi se, da, sad, prošle nedelje ili pretprošle, bila sam sa ovim mlađom grupom, Emom i ostalima, oni su baš peti su razreda, ali moralo je tako, druga grupa nije moja. Dobro, hvala ti, želimo ti puno sreće. Hvala, također.